Dobro jutro. Dobro jutro. Ovo je biračko mesto broj 1. Broj 1. Prelipe. Prelipe. Da. Razvojni centar. Tako je. Kako beše vaše ime i prezime? Bojan Colić. Ja sam zamenik predsednika biračkog mesta. Dobro, treba da kažemo koliko ima upisanih birača ovde za jednu listu i za drugu listu. Što se tiče romske nacionalne manjine, upisano je 798 lica, a za bugarsku nacionalnu manjinu upisano je 158. Još je rano, ali kakav je prvi utisak, prvi odziv? Pa, mislim da je još rano, imamo negde oko 15 glasača koji su glasali. Kad se zatvara? U 20.00. Da li ima neki detalja, neki kontrola, koliko neko ne može glasa, da li je to predviđeno da dođe? Ukoliko neko ne može da glasa, do 11 sati se može prijaviti biračko mesto, tako da ćemo naknadno izaći na licu mesta. Vi ste i za jednu i za drugu listu. Koliko imate svojih saradnika ovde? Članova biračkih odbora? Imamo 4 člana i 4 zamenika člana. Znači 8. Sada sve protiče. Sve protiče u redu. Dobro. Neka se sreće. Hvala.